Nastavljamo naš jutarnji program. Mi smo ovdje već ušli u razne dogovore, pregovore. Odlučila sam da od glume nema posla, nema života. Da, evo, o, voditelj, ovako to glumim, ali ja sam rešila da imam u pevačice godinama, ali nikako da odem u pevačice. Evo, da bi ona mogla da odglumi pevačice? Evo, ti si tolike pevačice lansira. Dobar dan svim gledalcima. Mislim, mi smo se već dogovarali, imali smo... E sad... Kako je danas zapravo postati pevačice? Šta znam, ja nemam to ovo iskustvo s pjevačicama i to što sam imao sa Gocom Božanovskom, imam čerku, mislim. Bila je jedan ozbiljan. Dobro, a se govorilo da si ti lansirao mnoge pjevačice, ali postoji ona izreka ko se oženi pjevačicom sahranjuje ga opština. Pa jeste to. Nije mnogo lakše ni sa glumicom. Šta je teže, šta je gore? A dobro, malo šale. Da pređemo na ovo... Ono važno, 24. decembra, Kombat dvorane. Da, to je koncert najveće zvezde, je li tako? Ba da, u stvari koncert u mom delu pevačkom solistički, ali kao autor sa mojim pesmama bit će puno gostiju. Nažalost, neće biti Šabana Šaulića sa kojim sam najviše hitova ostvario. Ali zato će biti Halid Bešić, Snežana Đurišić, Ana Bekuta, Šerif Konjević, Leo Martin, Jelena Vučković, moja ćerka, Ilda Šaulić, Šabanova, Nemanja Nikolić, Goran Spasojević, operska pevačica Tamara Nikezić, onda Goran, to sam rekao, a ovamo imamo... I Guslara imamo, Šćepanovića, onog dečka. Da, da, bio je gost. Bio je naš gost. Biće orkestar Dragana Milovanovića i Radeta Radivojevića. A normalno, neizbežno i moj prijatelj i saradnik Boris Bizetić. Čekaj, otkad niste nastupali zajedno? Nekad ste... Pa imali smo tih, dolazili smo jednim drugim na promocijama, tako. Ali ovog puta, eto, pojavit će se i Boris, pa ćemo posetiti našu publiku i 70. nekih godina sa pesmom Tako je plakala Isidora. Zapravo pravite, očekuje si spektakl. Pa to će biti stvarno spektakl. Ja se godinama stalno pričam, napravit ću, odlaze godine, eto, 50 godina. Autor nezaboravnih hitova koji su postali narodne pesme. Tako reći Eva Grinovi. Da, ne, tolike pevače. Jesi ti te pesme sam prvo otpevao? Evo ovdje su bili neki, kaže, ja sam prvi pevao, nisam te se nagledao. Otimaju se. Svaka tvoja pesma ima 20 verzije. Ima to malte ne. Neko me pita, neko ne pita, pa presnimavaju. Mada bi autora trebali da obavesti. Nemam ja ništa protiv i da... Da, prvi je Nisam te se nagledao, nosi moj i koncert nosi naziv Nisam te se nagledao. I prvi je Slaviša Vujić snimio, pa Zoran Gajić. Ne, on je došao ovdje, ja mu nisam verovao da je on, ti si potvrdio. Jeste, i to nije, Zoran je samo nju načeo, ja sam je kao autor postao prvo i ona je pre nekoliko godina oživjela totalno i postala je stvarno evergreen. A da ne pričamo... Koja tvoja pesma se, evo, pošto ti kafanski čovjek, dobar deo si prvog kafana, koja tvoja pesma se najčešće naručuje i sada u kafan? Pa šta znam, ima onaj moj tekst na kojoj je Radojka Živković pisala muziku još 62. godine, kao mladi jedan dečak koji je učio srednju muzičku školu u Prištini, pošaljem na konkurs. Pesma Odakle si sela. I moj tekst taj prime i pobedi tamo tetka Radojka, kako sam ja onda zvao. I to je moj prvi ulazak u svet narodne muzike. Kasnije srećam Šaulića i sa njim počinjemo. I dođe da ostavimo zajedno. Dva galeba, Klikere od stakla, Snege, Snežana. Ali Rade, da li je to, sada pošto imate toliko hitova, evo kažete to su 50 godina u pitanju. Da, da. Da li mislite da su se te pesme proslavile zbog izvođača koji su ih pevali ili ste zaista imali tu nit, to nešto, te neki X faktor da napišete pesme koje zaista... Pa ne, bez obzira ko to peva, tu je nešto tvoje. Jeste. U stvari, te moje priče... su sve prošle, zato što su u ono vreme kad smo stvarno pisali
prave pesme i Marina Tucaković i ja, i u zabavnoj i u narodnoj muzici, pošto sam ja bio zabavljenik, ja sam prešao posle ovaj drugi tabor. I tako da moje pesme, jedno malo iskustvo, kad sam se sreo sa Đorđem Balaševićem, koga ja obožao. Moram priznati i ja. Da. I onda pričamo o pesmama. I on meni zna se. Zna sve tvoje pesme. Zna. I ja znam sve njegove pesme. Ma ja kažem, dobro, i Marina piše, i ja, i ovo. Kaže, ti? Kaže, ja sam puno rade opširnije i ti imaš opširnijih pesama i balada. Ali ti što kažeš u tri strofe, to je, kaže, onaj tvoj početak i ona tvoja žalka na kraju. Tako si uvek dobro gađa. A koja se njemu najviše sviđala pesma? Pa ima dosta pesama koje on volao. Mislim, šta znam, pa volao je Dva gale vela, pa... Dođi da ostarimo zajedno, to je bio preporod u ono vreme. Ali decenije obeležio tvoje druženje sa Šabanom Šalićem i govorilo se da vi kad odete u kafanu, ne vraćate se po 7 dana, da vas ne vide nigde. To je tvoja verzija. Da nije baš tako. Čekaj, po 7 dana... Pričali smo ti ja nekoliko put. Pa nije, to su... Baš kad je u pitanju ta naša lutanja, to naša bojača. Dobro, ali uvek znali u kojoj kafani će vas naći za 2 dana, za 3? Pa nije se znalo, menjali smo tu mi lokaciju. Najviše smo bili u Snack Baru u Slaviji, pa onda u Romanitaru. Čak jednom Šaban zaboravi auto negde, parkiram ga u centru i obiđemo sve neke kafane gde smo bili, a on tu stajao 2 dana. Jedva smo ga našli. Dok obiđete parohiju, potrebno je neko vreme, da. Jeste. Ali bilo je to sve isprepletano muzikom, pričama. Nije to ono bilo klasično, ona pijanstva koje se ljudi opet... Dobro, ali kad ste bili u kafani, ste vi i peva. Kako ne? Čekaj, ali vi ste gosti bili, a ste peva. I onda se otpusti muzika. Evo meni Bešlić kaže... On je u ono vreme peo po sarajevskim kafanama, znaš. Evo, ja sam ga vidio u centralu. U centralu, pa gore, u robna kuća gore. Šaban i ja smo dolazili na te turneje, tamo u Mostaru, na primjer, Samardžić koji je držao kafić i ovo i ono. Mi smo sve tu prolazili, pili i kitili muziku, on i ja i pevač. Šerifa Konjovića. Čekaj, vi kitite pevače? Kitimo i muzičari, pevače i sve. Najviše lovu nam je uzao Mirko Kodić, naš harmonikaš. Pa kad je mogo i Kemiš oduzima tolike pare, meni je šao... Čekaj, i Kemiš uzima. Čekaj, kad uđete vi u kafanu i tu je neki orkestar, neki pevač, vi to malo kitite levo desno i uzmete mikrofon. I onda kreće Zora. Iznenadi nas naša sestra Zora, koja je nenajavljeno dolazi. I ona bezobrazna bila, nikad se nije najavljena. I onda zatekne i onda je Šaban bio majstar za taj astralski deo, da tim svojim falsetom i svojim glasom onako meraklijski peva uz harmoniku i mi smo ga s pažnjom slušali te stare srdalinke, šabačke pesme stare. I to je bio praznik slušati njega. A kako danas gledate na današnju? On je volao da sluša, na primjer, sebe, da se puštaju CD i ovo i ono. Čekaj, on uzme sam da pre... Ali više ovaj u kafani je u stanju po 2-3 sata... Da peva. Da peva, znaš. I mi smo stvarno imali tu čast i uživali u njegovom pevanju. A onda smo sve usput živeli, pisali. Družili se, tako su nam i porodice sastavili. A je može da, evo, danas ima što su pojavili neki šef? Pa najbolji. Kaže Zahar meni, ti si to pomenuo, kaže, ja da pevam kod ti. Znaš kad bi dao pesmu nekom pevaču? Ni lepoj vreni, ni bilo to. Ti si, kaže, na moje top listi u 10 prvih pevača, znaš Zahar. Ali i Zahar i ti, koji ste napisali nezaborane pesme, i one su postale narodne pesme. Tebi, recimo, ljudi ne veruju da su to tvoje pesme. Jesi, znaš, to je bilo drugo vreme, ali pogotovo ono što je krasilo mene i Šaulića, u velikoj Jugoslaviji tako nešto biti. U 20 i nešto miliona kad odeš u Dubrovnik, u Zagrebu, u Splitu. A da, ali recimo, vi ste na isti način dočekivani u Dubrovniku, u Zagrebu, sve isto.
Mi smo u njihovim nedeljnim popodnevima, što je vodio za Lepugin, normalno gostovali turneja na starom ovom igralištu, Hajdukovom, Dva Galeba, Bela. Na Poljudu. Na Poljudu, po 2-3 hiljade mornara dođe. To su stvarno... I ono što Hrvatska je nas tad baš konzumirala, arena je bila Veliki list, pa su naše naslovne strane bile. Tako da je, onda Sarajevo, Mala Skenderija, Velika Skenderija, ja sam tamo imao dva solistička koncerta isto. To su nezaboravne turneje i nezaboravno je prevazići jednog Tozovca, Cuneta. Evo recimo, mi smo 10 godina išli na doček Nove godine u klub književnika u Beogradu, Francuska 7, jer smo znali da Tozovac dolazi kao gost. I on se, orkestar svira, ima muzika, sve to ide jedno sat, dva. I kad on uzme mikrofon... Pa eto, to je praznik, ono što ti ja pričam o Šavaliću. Čekaj, tako ste i vi preuzimali. Pa tako. Evo sad, baš pre nekoliko večeri sreli smo se, Dragan, posle ove operacije, sad ide na bolje. I ja mu kažem da spremam taj koncert. A on je onako šeretski, ta mame doneli, moram da dođe. Doneli. Dakle, Rade, ponavljamo 24. decembra. 24. decembra, što mi kažemo, starinski u ovome, u Kombank, oni kažu... Mi smo to zoveli kao dom sindikata. Kombank Borana. Kombank Borana, tako je. A govorimo se da je to ipak najbolja zvučna dvorana. Da čak ni Sala Centar nikad nije imala taj zvuk. I tu kamernu atmosferu, i taj koncert sa publikom. To ne može nigde se stvari jedino. Koliko? To je 2000 ljudi stajalo? Da. Sad je tu nekde oko 2700 ljudi. Ali to je stvarno. Ja sam baš sinoć pevao na ovom koncertu za decu Kosova. Šta je zadržana ta akustika koja je... Ma kakvi to je, fantazija, kako je to urađeno. I onda je one prostorije oko... To se govorio kao Beogradska Olimpija da je to. To je baš sad tako. Hvala puno. Dobro, evo da najavljujemo, 24. decembar, Kombank dvorana, Dom sindikata, 20 časova. Radite, Vučković, velika fešta i tako. Sa zadovoljstvom da svi uživamo. Evo, vi ćete doći, nadam se. Sa zadovoljstvom. Ja ću vam doneti ulogu, vi ćete moji počasni gosti. E sad, bit će sve ove nezaboravne pesme. Sve, sve, sve. Sve ove tvoje. I moj opust, i gradski, i šansone. Imamo telefonski poziv za vas, Rade. Evo, slušali su nas i žele nešto verovatno da vas pitaju. Dobro jutro. Dobro jutro. Samo ću vas zamoliti da utišate vaš televizor da biste mogli da nas čujete, a i mi vas. Šta bi me zamolili? Da utišate televizor. Da me? Čujete. Slušamo vas. Pa, ja sam zemljakinja i rođaka Radeta Vučkovića. Pa sam htela da se čujem. Mislim... Puno sam spremala pitanje. Čujemo vas dobro. Slabo čujemo. Hajde ponovite. Vi ste zemljakinja i rođaka Radeta Vučkovića. Evo, sad će samo da utiša televizor da bi mogla da nas čuje, pošto nas čuje. Da li se čujemo, gospođo, sada? Ne. Ja sam njegova zemljakinja, a plus, dok je Vučković ne mogu se sjetiti, harmonikaš stanovao kod mene, onda sam ja njima pravila pogače, pite i tako dalje. Pravila vam je pogače i pite. Ja ne mogu se sjetiti to. Pre koliko je godina to bila? Iz Prokuplja, Persica. Prokuplja. A u Prokuplju? Jesi a svirao... A to je društvo ovih vinara i mojih prijatelja. Jesi svirao harmoniku? Pa ja sviram i klavir i harmoniku i gitaru. Koliko se niste čuli? Koliko niste sad, videli Radeta? Možda gospođa kaže o toj piti koja mi se dopala sad na večer vinara bila u Prokuplju. Ujedno ih i pozdravljam i od moje Kušumličane, Micka, Uču i ostalo. Jesi sećate gospođe kod koje ste živeli? Pa nisam ja živeo tamo. Nego se družio sa Topličanima tamo.
Znam neko da je pita pre dva meseca neka bila od ovih prijatelja vinara. Možda je to ta pita. Ili imate neko pitanje za Radeta? Ne čuje se, dobro, ali evo ostavit će kontakt, pa možete se čuti, ko zna, možda je to neka staro poznanstvo koje je zaboravljeno. Rade, vidimo se 24. Evo, požuri se 24. Hvala vam puno. Sve zvezde. Nadam se da ćemo se još jednom videti, da popričamo. Da potvrdimo. U oči koncerta. Može, pozvani ste. Hvala najlepše. Hvala vam puno. Hvala puno. Nastavljamo dalje.